I drugi osumnjičeni za ubistvo Danke Ilić želi da promeni iskaz, Dragijević preko advokatice podneo zahtev. Dejan Dragijević iz sela Zlot, jedan je od dvojice osumnjičenih za ubistvo male Danke Ilić, koji je, podsjetimo, odmah po hapšenju priznao monstruozno ubistvo, zatražio je da ga tužilac ponovo sasluša. Potvrdila je za Kurir njegova advokatica Vanja Živković. Moj branjenik Dejan Dragijević rekao je, nakon nekoliko naših susreta i razgovora, da želi da se ponovo pojavi pred višim javnim tužilaštvom u Zaječaru da bi ponovo dao svoj iskaz, potvrdila je advokatica Vanja Živković iz Bora, inače branila s Dragijevića. Kako saznajemo, datum kada će se osumnjičeni iz Zlota pojaviti pred tužilaštvom još uvek nije poznat, ali očekuje se da će uskoro biti zakazan termin njegovog saslušanja. Dragijević je pre desetak dana izjavio da želi ponovo da iznese odbranu pred tužilaštvom. Njegova advokatica je ubrzo podnela zahtev i sada se očekuje svakog momenta kada će se objaviti datum njegovog ponovnog saslušanja, nezvanično saznaje Kurir od izvora upoznatog sa slučajem. Također, iz višeg javnog tužilaštva potvrdili su za Kurir da je advokat Dragijevića podnela zahtev, međutim još uvek nije odlučeno niti zakazano saslušanje. Okrivljeni Dejan Dragijević, pisanim podneskom preko svog branioca po službenoj dužnosti, predložio je tužilaštvu dodatno saslušanje. Radi razjašnjenja okolnosti i iznetih činjenica koje je dao na zapisnik prilikom saslušanja 5. aprila ove godine. O ovoj predloženoj dokaznoj radnji VIT nije odlučio niti zakazao termin, rekli su iz tužilaštva. Šta će on sada ispričati zna samo on, ali njegov novi iskaz bi mogao ili da totalno razjasni slučaj ili da ga dodatno zakomplikuje. Ukoliko on prizna konačno gde je telo devojčice, situacija bi bila sasvim jasna, ali on može sada i da okrene ploču i da po ugledu na svog kolegu Jankovića odluči da promeni iskaz.